Izvolite, javite se. Zahvaljujem, predsednice. Ovaj predlog deklaracije o genetički modifikovanim organizmima i proizvodima od GMO je najbolji primer da narodni poslanici, ogromna većina narodnih poslanika, ne poštuje volju građana. Jer preko 6.000 odbornika u 136 opština i gradova jednoglasno se izjasnilo protiv uvoza, uzgoja, prerade i prometa genetički modifikovanih organizama i proizvoda od genetički modifikovanih organizama. Nažalost, niti takav tekst deklaracije, kome je dodat samo jedan član da se Narodna skupština obavezuje da će pre izmene i dopune postojećeg zakona o GMO ili pak donošenja novog zakona o GMO sprovesti referendum na kome bi se građani Srbije demokratski izjasnili da li su za ili protiv genetički modifikovanih organizama, ne nailazi na podršku. To je ujedno dobar primer da razmišljamo da li treba vršiti izmenu izbornog zakona. Da li treba ponovo vratiti direktne izbore poslanika po izbornim jedinicama, da građani biraju i opozivaju svoje narodne poslanike ukoliko nisu zadovoljni njihovim radom, a ne da umesto njih predsednici partija određuju ko će biti na listi i ko će zauzeti koju poziciju na listi, da li onu gde postoji verovatnoća da bude izabran ili onu na kojoj ne postoji uopšte verovatnoća da će biti izabran. Na taj način praktično bi se vratili vlast narodu, izvornom značenju, i ja predlažem da se izjasnimo za ovu deklaraciju o GMO zbog toga što je nedavno 6. i 7. septembra u Berlinu održana 9. konferencija evropskih regiona bez genetički modifikovanih organizama na kojoj smo dobili informacije od predstavnika tih regiona da je vrlo značajan pokret protiv GMO u Evropi, da je 19 zemalja se izjasnilo protiv uzgoja genetički modifikovanih organizama, a da pojedine zemlje kao što su recimo Austrija, Nemačka i druge nastoje da iz ishrane tovnih životinja ili životinja za proizvodnju mesa, mleka i jaja izbace sojinu sečmu na bazi genetički modifikovanih organizama i genetički modifikovanih kukuruza. Austrija je to uspela da uradi u svim sektorima stočarske proizvodnje, izuzev još u svinjarstvu. Druge zemlje pokušavaju da učine sve što mogu, a posebno su značajni uspesi u Francuskoj i u Švajcarskoj, koje imaju daleko viši stepen nacionalne odgovornosti za stanje. Hvala. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 14, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem, nije prihvaćen.